Dođi da čuješ, deda. Gledaj kak se z glase smeje na jadenetu na babasi. A? Deda, to... Gle, Pećo, Pećo. Pećo. A? Dete pojede sve jagode. Stomak me više zaboleo. Gle kako krka, gle. Gle, Pećo, Pećo. A? Dosta. Muka nije više. Ajde još jedna, dve, Ljuba, ajde. Dođi sad da te ugnjavim. Sad dođi da te ugnjavim. Brzo najveselo do bebe. Eto, našto najveselo bebe. Ajde.